U okviru projekta Aktivnija Srbija na gradskoj plaži na Moravi u Čačku organizovana je aktivnost za sve uzraste, kreativna radionica za najmlađe od 3 do 6 godina, skok u sport, takmičenje za uzraste od 6 do 9 godina i trening za odrasle. Učestvovala sam i to prvi put, zaista divno je, prelepo i sve sam se opirala, ovome neću, imam ja više godina, nije to za mene, međutim, mnogo je dobra stvar. Baš, još ova vrućina, još moje godine, ali izdržala sam. Prošle godine sam učestvovala i sad i godinu dana vežbam, tako da uvek volim ovako okupljanja. Pričala sam i naredila čaše. Čemu si zaključila? Pa, trčali smo i uzimali slagalice. Danas sam učestvovala u ovom zagrevanju. Generalno, bilo je zanimljivo. Ovo, tako reći, takmičenje je isto bilo zanimljivo. Po mom mišljenju, lepo smo se zabavili. Sportsko-edukativni projekat Aktivnija Srbija održava se uz podršku Ministarstva omladine i sporta i Sportskog saveza Srbije, a svoj doprinos manifestaciji daje i Voda Voda u cilju promovisanja kulture vežbanja edukacije građana Srbije o važnosti zdravog i aktivnog načina života. Aktivnija Srbija već 6 godina postoji i o kapaciteti, ono što želimo da postignemo su sve veći i veći, što više gradova. Treći put nam je u Čačku, Čačak je grad sporta. Uvek se dobro provedemo ovde, uvek naravno projekat Aktivnije Srbija uz podršku Ministarstva omladine i sporta, Sportskog saveza promoviše kulturu vežbanja, a kao grad domaćin Čačak uvek nas dočeka dobro, imamo podršku grada, imamo podršku Sportskog saveza, Čačanskog sportskog saveza, takođe imamo podršku i Kancelarije za mlade i Sportskog centra mlade gde se sad nalazimo. Jednostavno udruženi možemo sve da pokrenemo one koje to još nisu. Mislim da je današnji trening govori mnogo toga jer je jako puno vežbača po ovoj vrđini došlo da vežba. Svi učesnici su dobili poklone od partnera projekta Voda Voda je obezbedila prirodnu mineralnu artešku Voda Vodu za sve vežbače i učesnike programa, dok je za najmlađe organizovala Voda Voda Vodica, kreativne radionice i poklone. Takođe, Voda Voda organizuje niz edukativnih radionica za najmlađe u cilju usvajanja zdravih životnih navika i isticaja značenja hidratacije, posebno tokom fizičke aktivnosti.